To mi je mnogo smetalo. Onda da se prijavite ove za onu čuvenu emisiju za rešavanje u... Više da radim. Bračnih problema. A, neće onda raditi. I u kući, i oko kuće, i oko ostalih. Ne može me iznenaditi. Ništa, jel? Tako je. Recite nam i vi, gospodine, nešto. U brak na duge staze. Znači, rekli smo strpljenje, tolerancija, ljubav. To uglavnom svi kažu. Popustljivost. Kad je jedan ljud, recite... Pamet, tako razmišljaš, da muš smiri, pa onda komadovati. To su zapravo mudre žene, jel' tako? Ko je kod tebe glavni u kući? Ja se zahvalim, vi ste preslatki, zaista. I... Samo ko tolerišeš, pređeš kod dalje. Jel' ti veruješ? Jeste. Ali sam... To. Ne jedi čorbu.